Pozdrav drugari! Emisiju pravimo o prodaji naših igrača iz Super lige Srbije. E sad, neko će reći slaba je liga, nema ništa, nema gledalca, sve je to tačno. Ali, ja sam imao kontakte dosta sa tim agentima odozdo, iz Srbije, iz Crne Gore, iz Bosne, uopšte našim nekim agentima koji su po Češkoj, po Austriji, gore dole iz Italije i svi su rekli jedno što ja tad pre jednog godinu dana nisam verovao, a to je da je Srbija, što se tiče baš Srbije, i Hrvatska je tu, ali Srbija definitivno, je najinteresantnija zemlja što se tiče tržišta, što se tiče prodaje. E sad je to meni malo zvučalo, ma kakvi najinteresantnija, znači naši timovi su slabiji, ne odu daleko u Evropi, jedino Zvezda tu malo što juri tu Ligu šampiona i Ligu Evrope, ali Zvezda kad vi pogledate, ona kupuje gotove igrače, zadnjih 2-3 godine je krenula jednog ili dvoje tako nekih projekata, ko što je bio Maksimović, Messi, ko što je sad ovaj mali Kostov, ti Avdić, to su projekti koje Zvezda projektuje da gura da bi ih prodala. Ali uopšte, tad su mi rekli ne. Znači, Srbija je veoma interesantna što se tiče prodaje igrača mladih. U Srbiji je dovoljno da vi jedno 6 meseci budete onako debitant negde, znači sa 17-18 godina debitant na jedno 10 utakmica da uđete možda u drugom poluvremenu, da uđete zadnjih 20-30 minuta da odigrate, znači kao debitant sa 17 godina da uđete negde da igrate, odma imate prodaju, što u drugim zemljama nije tako. Sin moj igra u Češkoj, znači vi sa 17-18 godina da dođete do prvog tima i da ulazite, nemate vi ponude odma da se tu javljaju klubovi, da odma ima jagma za tim, ili u Austriji nema, ali u Srbiji ima. E sad, neko će reći pa to nije dobro za našu ligu, tu se slažemo, znači nije dobro i onda uvek budemo malo ljuti, ne ljuti, nego u komentarima svi kažemo, na primjer, ajde, Maksimović je prodati Zvezde. On je trebao, ja sam kažem, trebao je bar 1-2-3 sezone da odigra u Zvezdi i da sa 19-20 godina da ode. Ali nije dobro za klubove, zato što taman iznedri jednog igrača potencijalnog, odmah ga da. Znači, taman izgura nekog malo da može, odmah ga daje. E sad, morate da znate da klubovi to ne daju zato što žele da daju, zato što su primorani da daju. Zato to rade, zato što u Srbiji nema privatizacije klubove, a doći će, to mora, ali klubovi nisu privatni. Sem Čukaričkog koji je DOO, sad je Dubočica dole od Millennium tima uzeta, i ja ne znam da li je TSC još, vodi se kao DOO. Ovo su sve faktički javna preduzeća, znači dođe direktor, upravnik, i sad on ako napravi, znači 3 miliona evra dug, 5 miliona evra, daje ostavku, upravni odbor, smeni ga i on ode i ništa to za to. A zamislite da imate svoje pare pa da trošite, gledali bi svaki 10, 20, 50 evra gde ćete dati. E sad, da ne bežimo od teme, znači, u Srbiji klubovi nisu privatni i verujte mi, treba vam minimum jedno 3-4 miliona evra budžet. Znači, evo sad počinje sezona, treba vam odmah 4 miliona evra da bi planirali, 3-4 miliona evra da bi planirali celu sezonu. Plaćanje sudija, plaćanje personala, plate, omladinski pogon, putovanje autobusima, kadeti vam idu na jedan kraj, omladinci vam idu na jedan kraj, prvi tim vam ide na drugi kraj, ovi ljudi što održavaju terene, košenje trave, znači administracija, uopšte struja, voda, pa vi reflektorove kad upalite vi plaćate. Znači, treba vam jedno minimum 3,5-4 miliona da bi opstali kao klub. Zato klubovi guraju nekog da bi ga prodali pola miliona, 3 miliona, 2 miliona, 300.000, 100.000, bilo kako, onda jure opština neka daje, neka ne daje. Znači imate, na primjer, Sloga Kraljevo se totalno ugasila, Kraljevo uopšte ne daje, a imate Radnički Kragujevac gde gradonačelnik vam onog dana kaže imamo svu podršku, dajemo gradu, imate dole Leskovac, Dubočicu, koje sve Leskovac je davao Dubočici, evo sad Millennium je kupio i plus Leskovac ostaje još 30% da daje omladinskoj, znači to je zavisi, zato se prodaje. Ali da se opet vratim na sam početak priče. Gledajte, ranije, ja sam juče ili prekjuče sam sinu isto pisao,
Gledajte, ranije kad kažete prodaja, zna se, Zvezda prodaje, Partizan, eventualno nešto malo Vojvodina, ovi drugi klubovi, znači ako izađe neko iz Radničkog, iz Niša, iz Spartak i Subotice, gde ide prvo? Ide prvo Zvezda, Partizan, gore Beograd, Čukarički, da bi se malo prodao. Znači, ali 90% Zvezda, Partizan prodaju. Sad imate, znači pre godinu, 2, 3, kad je bilo, iz Spartaka, Subotica, Hrstić, znači, ja sam prvi put čuo za njega kad je došao u Švedsku. Prodat je Hekinu, Hekin je bio prvi na tabeli igra kvalifikacije za Ligu šampiona i Špic prodat 192-3 visok, Hrstić. Rekao, ko je sad ovaj Hrstić? Znači, normalno klasika, googlaš da vidiš ko je on igrao 6 meseci negde Spartak Subotica, pre toga isto nešto malo, odigrao 6 meseci, ovi ga kupili, dali 2 miliona eura, brate mili. Znači, 2 miliona eura, Partizan tad nije prodavao igrača, Zvezda ne proda tad Špica, ovi prodaju za 2 miliona eura. Oho, ja kažem super da je Spartak to napravio. Spartak je sledeće godine, ja mislim, prodao onog Zečević, isto štopera, isto u Švedsku. Znači, sad imam kontakt sa agentom jednim koji je u jednoj evropskoj zemlji, neću otkrivati, Mali Izderić, znači koji je iz Austrije došao u Radničkom iz Niša, znači tu je, ja mislim, godinu dana, doveden je mlad, doveden je da bude odmah sa prvim timom, da trenira sa prvim timom i da se bori za status. Znači, ako igra nešto malo, 10, 20, 30 minuta sa prvim timom, garantuje mu se minutaža da će igrati sutradan sa omladincima, na primjer, celu utakmicu. Ako ne odigra sa prvim timom, znači sutra će igrati sa omladincima u prvi 11. Tako da mu se garantuje ta minutaža, dečka su izgurali za 6 meseci, godinu dana, njegov agent mi sad kaže, prodaje se sad na lete, imamo 3-4 ponude, sigurno ide iz Radničkog iz Niša. Tako da će to neka ekskluziva, to će biti sledeće da se čuje da je on prodat. Znači, onda imate Pirgića, ako ste čuli juče, preključe, prodatu Viktorija Plzen. Sin moj igra u mlađim kategorijama, u 19 u Bani kod Strava u Češkoj. Znači, Viktorija Plzen, evropski klub koji do juče igrali Ligu šampiona, Ligu Evrope. Pirgić i Železničara Pančeva prodat za 2 miliona evra u Plzen. Znači, tip-top transfer. Imate Petra Petrovića pred nedelju 2-3 iz Javora, štoper prodat u Šturm za 2 miliona evra. Znači, Zvezda nije prodala štopera, Partizan nije prodao štopera, Vojvodina nije prodao štopera, Javor prodaje štopera, a Javor ispada, znači, dečko je mlad, 19-20 godina, koliko, 18, znači, jak je, našli su u njemu potencijal i kupili su ga Šturm. Tako da, što se tiče tržišta, Srbija je sad, možete igrati u Smederevu, da debitujete u prvoj ligi nešto, da odigrate Loznica, da ste dobri, da ste perspektivni. Agenti su svuda u Srbiji i znači mogu vas uzeti kao dobar projekat i da vas prodaju dalje. Nije dobro za ligu, odlaze igrači, ali je dobro za klub jer mu treba para. Tako da to je to što se tiče prodaje. Ja uvek onako kratko presečem, preletim samo, ali samo da znate, hteo sam reći da je Srbija dobro tlo za prodaju igrača i prodaju, kad vidite sad, svi klubovi. Znači, svi klubovi, bilo gde da igra igrač sutra, ako se malo pokaže da je potencijal, ne mora on juriti Zvezdu, Partizan, negde, znači, može se prodati odatle. Dobro je za klub, dobro je za njega, tako da je to. Hvala što nas pratite, lajkujte i delite video naš. Pozdrav!